Direktore, završeno još jedno uspešno putovanje vaše sa vašim učenicima. Bili ste u Francuskoj. Kakvi su vaši utisci i je li sve bilo kako treba? Najpre bih da pohvalim sve učenike. Zaista su bili fenomenalni, jako poslušni, dobri, nije bilo nikakvih kašnjenja. Ono što je najbitnije, u stvari što bih istakao, je to da su djeca prezadovoljna nastavom, zaista. Prezadovoljni su nastavom, svakog dana su išli na časove, dobili su i sertifikate sa procenom nivoa poznavanja francuskog jezika. Jako im se dopao način rada. I tamo su nekako, bar po njihovim rečima, naučili mnogo više za to vrlo kratko vreme, za nedelju dana, nego što bi ovde. Što je i normalno, tako kažem, jer su oni čitavo prepodne imali samo časove francuskog jezika. Realizovali smo sve ono što smo planirali. Malo smo umorni, s obzirom na to da smo mi u autobus ušli u subotu prepodne, znači skoro 48 sati. Umeđu vremenu smo posetili Lyon, posetili Veronu i ponavljam, djeca su zaista izuzetni. Ovo je bila prilika da se oni nekako oprobaju na terenu, da vide koliko dobro vladaju francuskim jezikom. Šta je pokazao taj test pre nego što su dobili sertifikate? Su li dobri? Mali napredak, odnosno ne mali napredak, ali mala razlika je ta što su sada slobodniji bili u komunikaciji sa porodicama u kojima su bili smešteni. Možda je to i posledica našeg insistiranja, tako kažem, jer uglavnom su se oslanjali na engleski jezik, a prioritetom je zaista usavršavanje francuskog. Oni su ranije u porodicama više koristili engleski jezik, a sada se komunikacija svodila na francuski pre svega, i ono što je takođe bitno, porodice, domaćini su jako, jako zadovoljni našom decom, nikakvih primetbi nije bilo, zadovoljni su njihovim ponašanjem, poznavanjem svih mogućih predmeta, da tako kažem, i nekog širokog obrazovanja u stvari. To su ljudi koji primaju učenike iz čitavog sveta i zaista su naše istakli kao jedne od boljih, odnosno da su među najboljima. S obzirom na to da im dolaze i vršnjaci iz Italije, iz Švajcarske, Holandije, Belgije, ogromna je razlika, kažu domaćini između te dece i naše. Sada smo, znači, išli u centar za učenje stranih jezika Kavilan, tamo gde se i mi obučavamo tokom leta. To je uvek prva ili druga škola po kvalitetu za učenje stranih jezika u Francuskoj, uvek je u vrhu. Tamo idemo, smešteni su u porodicama, ali neko od svojih vršnjaka. Tako da uzvratne posete nema. Bože zdravlja, sledeće generacije bilingvalaca bi trebalo da ide, to je to.